nešto mnogo dobro. Probaj. Ma jok, ja sam batalio da pušim. Ma probaj, to nisu obične cigare. Ma jok. Ako me voliš, probaj. A kako to sad si me prepoznala malo pre ispred škole jok? Ma samo sam se šalila. Odmah sam te prepoznala. Nije, nego ti imaš loše društvo. A loše društvo mnogo opasno. Ja sam bio svud po svetu, ja sam se uvek klonio lošeg društva, znaš? Ti si bio po kom svetu, po kom inostranstvu si bio? Nisam bio u inostranstvu, ja sam bio u Ljubovije. A to ti isto. U Ljubovije? Ja sam teo da te zovnem da dođeš sledeće nedelje kod mene u Petlovac. Tad je moj rođen dan. Hoćeš da dođeš? Doći ću. Ako probaš. Probaj. Stani ti dušo ovdje, stani, sedi ovdje. Dobar dan. Šta ti to? Daješ deci drogu, ha? Ma kakva droga? Pusti me, bre! Pa ljudi, ne majte!